questo se ci riesci di sapere direi. Ovo je super sad. Ovo je super sad. U pražnjima mjesto. Ovo nam sad ovaj pokriva sve ovakve, ovo je odlična pozicija gore za... Jer bi ti potpisao tu izjavu? Kaj, ti sjedni što nešto malo hvali. Da je to super sad. Evo sad sam taman došao do zadnje destinacije. Svi su me tamo iskudili. Da. Kuvali i šta. Na niz. Vidiš, Jelena neće ovaj, lijevo gore, ona hoće desno. Da. Da, u principu sad stvarno, kad se tiče pozicije najzabavnije. Je. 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 Slažem se potpuno s tobom. Hajde, ide sve lijepo, fino, i vama isto mirno. Evo je uvijek mirno. Znak nas niko ne dira. Ide sve pet. Tonkica nam je tu, drži sve konce u rukama. Da, nema. Kad god je meni tonkica, ja nemam problema nikad. Da, ne mogu ja riješiti, riješi ona i to je to. Pa da. Da smo to. Tonka, reći crčak. More. Šta more, bre? Gdje mi suda se treba? Kova pao. Što? Kova mi suda se treba. Tanja. Tanja, Tanja. Kuhala. Sabić. Ovo je još levo, ovo je zadnje brodice. Da. Pauza. Još je nešto malo pred ugarom. Kaj se rekao kako? Sad mislim da je zato što je ja se mičem sad. Nije sve pizda. Pokazao sam mu inovaciju. Ja mu rekao, laptop se pregrijava zato šteka, znaš ovo, smrza. On kaže, treba ti si ove kulere na bar, to ja rekao, na zemlje kulere. Rekao, promijeni mi laptop, sad si ti to rekao. Tak ti ovaj pregrijava. Rekao, nabavite one kulere, a ja puknu čepove, vidi ga, leti malo.
Do nekog vremena. Do nekog vremena. Joj, kak se da. E, toliko su mi sinusi začepljeni dok se smijem i postane napravljeno. Jevajte da se zadišu. Koliko maze. Znaš koliko kisika dobivam. Znaš koliko kisika dobivam. Kaj dobivaš? A zezas, neka toliko smo se začepio sinus opet da dok se smijem mi je napravljeno. Treba te, pa znaš kako klinice, mogu se sivač. Da. Izvlače. Tak bi tebe mogli, nego se sivač prekovičati. Dupli meni. Užiš, a?